Pozdrav moje drage svetlosti. Nikom nije stao. Pozdrav moje drage agencije svetlosti. Kog jednostavno... Pozdrav moje drage agencije svetlosti. U sebi osvestite misao... Pozdrav moje drage agencije svetlosti. Digne pozitivna energija u... U ovom trenutku, jel? U kom trenutku? Pozdrav moje drage agencije svetlosti. Koju sam govorila već 150.000 miliona puta. Interesantno, da li ste... Ne mogu danas, šta je ovo? Ajde nešto drugo, ajde, ne vrijedi. Pozdrav moje drage agencije svetlosti. U svoju budućnost, trenutno iskustvo ostavite za sobom. Pozdrav moje drage agencije svetlosti. Pozdrav moje drage agencije svetlosti. E sad ću iskreno da vam kažem, znači evo sad pokušam da snimim video. Ja ne znam znači koji već put palim i gasim ovu kameru. I pregledam ove vaše silne mailove, ima preko 200 mailova ovde na otvorenih, imam puno one inbox na ovom, kako se zove, Face-u, imam na YouTube-u inbox-u koji nisam još ni otvorila. I sve tako nešto gledam i nikako da mi nekako, nije mi neki alignment, nešto ne mogu da snimim, a toliko bi voljela sad da vam nešto kažem, toliko sam htjela danas, rešila sam danas da snimim jedan video i prosto ne ide, znači ništa me ne vuče, ne inspiriše, ne znam, nešto imam neki ono prekid. I sad cijela ova situacija, već vidim da počinjem da se nerviram onako i da mi to sad ide na živce i da nije onako kako ja hoću da budem. Počinje da me deprimira i prosto cijela ova situacija me inspiriše sad za ovaj take 150.000-iti. A tu hoću da vam kažem jednu stvar, da tako u životu kad zamislite neke stvari kako one sad treba da budu neki baš savršeni redi, izgled, slika, scena i nemam pojma nija kako ste nešto hteli da to zamisli, da tako nešto bude i da je to tako savršeno. Svaki put kad vam se to desi u životu i kad vam se sve to onako polupa, razlupa na param parčad, znači ono nestane u prašinu, razvodni, izbledi, bude sasvim drugačije ili ni ne bude uopšte i ono kao poludite od toga, da jednostavno ne vredi da se nervirate u tom trenutku, nego da jednostavno, a pogotovo ako je to neki trenutak, ono kao da ste sad u nekom fokusu žiža, neka pažnja, ono, znači sad je bitno da, ne znam, napravite neku odluku ili da, ne znam pojma, ako ste na poslu ili ako nešto, šta god, sad je neka situacija od vas se očekuje, ne znam, nekako ponašanje ili nešto, jel? A da to nije da onako se pokunjite i odete, iznervirate, šta znam. Znači, trenutak u kom život od vas traži da budete jaki, da budete ono kao pozitivni, da budete ono radosni, da budete odgovorni, da budete odrasli, jel tako? Znači, to nije neki moment koji možete onako da pobegnete, izvučete se ispod sebe, da otplačete svoju partiju i idemo dalje. Šta radite u tom trenutku? Znači, jednostavno, znači, kad stvari ne idu, kada ne polaze za rukom, samo se opustite. Opustite se u tom trenutku i nađite nešto zabavno, nađite nešto, jednu tačku zabave u svemu tome. Jer zabava, znači to sam otkrila u svom životu, da je zabava ono što te u trenutku opusti, što prosto ti pomogne da vidiš jednu širu sliku, da sagledaš život bez onih silnih pritiska o kojima ja govorim, što sebi namećemo, ja moram ovakav, budem onakva, bla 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 bla, hiljadu stvari. I kad vidiš to, taj jedan zabavni trenutak, bolje reći komičan trenutak, znači pogledaj se, nestašće mi baterija, gde mi je ovo?
Evo ga. Znači, pogledaj sebe u tom jednom komičnom svetlu, znači ono kao koliko sam, ove, svi smo mi smešni, vrlo smo smešni, pogotovo tako u tim situacijama kada ono kao tripujemo sad da ono, sad treba nešto da bude, ne znam šta, i ono pa, znači ništa od toga, znači ono sasvim nešto drugo i šta znam, i ono budemo kao deca, ono kao koje, nemam pojma, ispao nam je sladoled iz ruke. I prosto zamislite bilo koju tačku, bilo koji segment neke, ono, nekog humora u svemu tome, sebe, ono, zamislite sebe, ono, na neki humoristički način, u svemu tome nađite nešto što je smiješno, opustite se i znajte da se sve dešava za vašu najveću korist. Možda je baš dobro da se sad u ovom trenutku opustite, da pustite sve, da pustite kormilo, da pustite kontrolu, da pustite, ono, bič, da pustite šta god, da čime god, kako god, da se jednostavno to pustite i da se opustite. I da je to ono što je sad najbolje u ovom trenutku. Jer kad požuruješ nešto, kad siliš nešto, kad stalno gledaš na sat, kad stalno ono se forsiraš, to uvek bude neko sranje. Zato što mi ljudi nemamo blage veze, mi smo totalni retardi, znači mi nemamo pojma, univerzum, Bog, Sveti Petar, kako hoćeš, zna najbolje, znači ta energija, ona stvara savršena iskustva koja su savršeno postavljena, savršenim redom, savršene konekcije, savršeni ono susreti, reči, sve živo. I onda prosto kad nešto želiš i daš tome svu sebe, celu sebe daš tome i ono znaš da i sviđa ti se to i raduješ se i sad i to ne bude. Znaj da prosto nije trebalo biti, pomiri se sa tim, nemoj besati, nemoj ono, mene nikad život ne voli, ja nikad ne mogu, ja sam glupa, ja ne mogu ovo, ja ne mogu ono, svi drugi mogu, ja ne mogu, a ja uvek se zajebem, uvek mi izmakne ono kao za milimetar, ono što ja hoću, blablabla, znaš ono, krenemo da se častimo tako nekim epitetima i šta znam, znači, nemojte to raditi, nego prosto, ono, budite mudri i nemojte reagovati kao, ono, orangutani, ono, na prvu loptu, nego, ono, sačekajte, pomislite u sebi, ok, znači, dala sam sve od sebe, dala sam svu sebe, radujem se, volim, sve mi je super, volim ovo što radim ili, ne znam, trudila se ili šta god, ali prosto nije se desilo iz određenih razloga, iz razloga da je baš to dobro za mene što se sad nije desilo. I jednostavno, uvek imajte taj stav, uvek imajte taj ono, kako da kažem, pozitivan, stav pozitivnog iščekivanja za sebe. E, to je ono što je ključna stvar. Jer ovaj, kao što kažem, znači što više ono siliš, što više ono kao, joj, nemam pojma, forsiraš, ono, jednostavno, to obično onda i ne bude ništa. Ja ne znam, 100 puta, isto tako, ono, ne znam, mislim, nemoj sad da se setimo neke životne situacije kad, ne znam, trebali smo negdje da idemo, ne znam šta, i na kraju, ne znam, otkud znam, pokvare se kola ili nešto bude, nemam pojma, zakasnim ili promašim sat kad smo trebali biti tamo ili šta god. Prosto, znaš, ono, kao ne probudim se, 100 puta mi se to desilo, mi ne zvoni alarm, znači zvoni 365 dana u godini, ono kao, taj jedan put ne zvoni. Jednostavno, ja se ne probudim. To je jednostavno, u tom trenutku ja ono samo kažem sebi, ok, ovo je trebalo se desiti ovako. Možda da sam otišla, možda bi mi se što desilo, možda, ne znam, bi to bilo ovako ili onako, nebitno. Jednostavno, nije bilo, dala sam sve od sebe, dalje ja nemam kontrolu, prepuštam univerzum. E, to je ono što hoću da vam kažem danas i što je vrlo bitno i evo kažem, znači, znači bukvalno sam tela danas ono i trudim se i sve, ali prosto nešto ne ide. Dakle, idete kroz život, nekad se desi nešto, ok, prihvati, nasmij se, pronađi humor u svemu tome, opusti se, napravi pauzu. Pauza je vrlo bitna u životu, znači ne treba da žurimo, ne treba da jurimo kao ono blesavi, nego treba da osjetimo sebe, to je ono što je najbitnije. Da osjetiš sebe u trenutku i da tačno znaš, ti uvek znaš šta ti prije, uvek znaš i kad se umoriš da treba malo da ono se smiriš. I uvek prosto ono, samo što mi ljudi smo navikli sebe da pritiskamo i ono do iznemoglosti. Pauza je jako bitna, pauza je ono od životne
važnosti, ali bukvalno, znači stvarno je tako. I ovaj, dozvolite to sebi, nemojte da ono se klepate po glavi i da ono očekujete od sebe previše, neka iščekivanja, ono neboterska, znači sve je ovo zabava, ovaj život to je potpuna zabava, znači potpuna je na kontrasti, susreti, život, iskustva, upustite se u vezi svega toga, upustite se u životu, to je najbitnije, se čovjek opusti u životu i ovo ne mogu vam objasniti koliko je to bitno. Imaš jedna jako bitna stvar u životu, a to je da shvatite jednu veliku istinu, a to je da, to sam htjela sam da napravim jedan video povodom toga, ali neću da se petljam u sve te, oko ovih poplava i ne znam nije šta stvarno, tu sad ima hiljadu nekih, ko je kriv, šta je kriv, kako i šta, znam, mislim, ja svakako imam svoje mišljenje, koje verujem da i znate kako je, ali ovaj, htjela sam da kažem jednu stvar u vezi toga, to je da ono, treba da shvatim u životu da jednostavno nikog na ovom svijetu, ali nikog, nijednog čovjeka, nije briga za nas. Ja mislim, to sad zvuči, ne znam, ono, ali stvarno kad to shvatiš u dubini duše, u dubini sebe, ono, kad čovjek to osvijesti, ej, jebote, pa nikom nije stalo do mene, nikom, jednostavno nikog briga koga, šta ću ja i kako ja i šta je meni teško i šta vi šta ono. Ne kažem sad, to zazvuči ono jako ovo, ne mislim da nema u životu, da nema tvi ljudi koji ono, vas iskreno vole i kojima je stalo, ali uvijek je svakom stalo prvo do sebe, zato što je to prirodno, mi smo takvi smo ljudi, znači to je tako. Ove, i kad očekuješ bilo šta ono od partnera, od porodice, od ljudi na ulici da se ponašaju određeno, da ono ne pljuju, ne psuju, ne viču, ne urliču, ne češu te ramenom, ne gurnu te, ono kad izlaziš iz autobusa, da se ne znam ljudi na poslu ponašaju ovako i onako, da država, pogotovo država, majko mila, da država se ponaša, ne znam, ovako, kad imaš ta iščekivanja, ti živiš, znači, žešću zabludu. I to zvuči jako, ono, kao, šta, kao, boli svakog dupa za mene, kao, ali stvarno jeste tako, nikog nije briga za tvoj bol, nikog nije briga. I tu onda dolaziš do jedne savršene, ono, istine, jedne tačke oslobađanja koja te, ono, katapultira dalje u život kao ništa do sada. Što je neprocenjivo je važnosti. To je moj video što sam rekla, dobar bol, evo, ovo je jedan od odličnih, ono, bolova, boli. Kako se već kaže. Ovi, a to je da kad shvatiš da nikog nije briga. Ja sam to shvatila u životu mnogo puta i, ovi, mogu da kažem da je to nešto što me najviše oslobodilo u životu. Valjda od svega ono što mi se desilo. A to su ti trenuci kada sam stvarno shvatila da bukvalno nikog nije briga. Čak moji rođeni, znači najono rođeniji, ne znam, ćale, mama, kogod, porodica. Jednostavno nikog nije briga. Niko, kako da kažem, taj osjećaj te toliko, pogotovo ne znam ono u poslu, ne znam i uopšte u kontaktu sa ljudima i šta znam, uvijek dođeš do tog nekog, do te neke tačke kad shvatiš da tog nekog bolio za tebe, jednostavno ga bolio, nisi mu najbitniji, nije mu tvoje, ono, tvoje dobro da ti živiš udobno i lepo, nije mu to prioritet. Jednostavno nije. I kad to čovjek shvati, tako dobiješ, ono, moć, tako dobiješ slobodu, tako dobiješ, ono, širu sliku, ali stvarno je tako. Da je to nešto, stvarno onda imaš i vremena, i prostora, i moć, i želje da uopšte ako sagledaš svoj život, šta ono što ti stvarno hoćeš u životu, šta ono što je stvarno tebi bitno, šta ono što stvarno bi te usrećilo, čime da se baviš, šta ono što bi ti stvarno pomoglo da ono proširiš svoje vidike, šta ono što je tebi zanimljivo. To sve shvatiš u trenutku kada prihvatiš činjenicu da svakog, znači da bilo koga boli dupe za tebe. Verujte mi, znači, verujte mi, to je ono istina. Ove, jer onda nekako, znaš, ono, sa tim dolazi jedna ogromna sloboda. Ogromna sloboda. Dolazi jako velika odgovornost, naravno, ove, ali ta odgovornost ti u stvari daje moć, to hrani jedno drugo.
Zato što kad ti ono shvatiš koliko si u stvari slobodan i da ono nikog ne zavisiš i da jednostavno prosto ako ti nećeš da se staraš za sebe, ako ti nećeš sebe da pružeš tu slobodu, ako ti nećeš da se zauzmeš za sebe, ako ti nećeš da bilo što učiniš za sebe, znači niko drugi to neće umjesto tebe učiniti. Niko drugi. Niko drugi. I onda naravno dolaziš do tog nekog ono, znači da li ćeš da u životu prihvatiš onaj talas ono žrtve ili ćeš da prihvatiš talas nekog ko je owner, ko znači posjeduje svoj život. Ono što sam ranije pričala. I tu onda dolaziš do ono žešćeg prosvjetljenja. Znači žešćeg prosvjetljenja koje ti ono daje krila, daje ti ono slobodu, daje ti bilo šta. Shvataš da jednostavno možeš da živiš svoj život kako god želiš. Onda naravno nema okrivljavanja, ono ovaj mi je kriv, onaj mi je kriv, očekujemo da ovog, provodim život čekajući na ono autobuskoj stanici života da neko dođe, da mi pomogne, da mi učini, da bude ovakav, da ne znam ništa, ne, znači nema toga. Onda živiš život, onda ga živiš, znači svaki dan. Jeste da osjećaš tu žešću odgovornost, naravno, ako izabereš taj put da budeš, jel, ono, neko ko, ono, posjeduje svoj život i drži u svojim rukama, ne neko ko je žrtva, tako. Mislim da je to ono nešto što ti najviše onako i vrlo je bolno iskustvo. Ne kažem, znači vrlo je bolno iskustvo. Ja znam po sebi koliko puta sam bila ono kao u toliko teškim životnim situacijama, ono violina, ono svira, znači od tuge, ono. I onda sećam se točno tog besa u sebi, ono jebe mi mater u pičku, da im jebem, ono pizda i materina smrdljiva, kako su okrutni, kako nemaju samilosti, kako mogu tako, kako su ono mogli, kako niko da pomogne, niko da učini, niko da ovo, niko, ono, violina svira li svira, a ja, ono, samo sažaljevanje, ono, pumpa i ga, razumiješ. I tačno se sećam tog osjećanja u svom životu. Tačno se sećam tog, ono, tog mog prava da budem besna i ljuta na drugi što su takvi i što nikom nije stalo do jadne mene i ono da mi pomognu u ovako teškoj situaciji i bla bla bla. I pored sveg tog, dokle god da sam ja tako i šta god, niko se nije javio, niko nije došao i dalje, nikom nisam bila interesantna, nikom nisam bila dovoljno vrijedna pomoć, nikome nisam bila, ništa tu nije bilo privlačno u tome, samo nikome. Jednostavno, zašto? Pa zato što nikog nije briga. Nikog nije briga za vas, verujte mi. Verujte mi, nikog nije briga za vas. I šta ti onda ostane? Ostane ti to da budeš tako žrtva koju niko ne sluša, znači ono, i da provedeš ceo život tako ono, pevajući žalopojke, šta znam, ili da se trgneš i da kažeš, e, znaš šta, bole me dupe za sve vas, jebe mi za ceo ovaj život, za ceo ovaj... sve ove ljude, za sve ovo što sam do sad živjela, za ovaj lažni život. Za ovaj život u kojem ja ono treba da igram pipire oko njih 10, da ne znam, budem ovakva dobra, ovom dobra, onom dobra, tamo dobra, namo, da radim posao koji ne volim, da se družim s ljudima s kojima ono su mi dosadni, da ne znam, izlazim na mesta koja ono su ne znam kakva, gdje svi izlaze, bla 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 bla, laž, laž, laž. Jebe mi se za taj lažni život. Hoću budem slobodna, ja hoću to, briga me šta ko sad misli, kako god šta da kaže, jebem se. Ja živim svoj život ovako kako ja hoću, kako ja volim, jesam odgovornosna. Iako se razbolim, moja odgovornost. Iako crknem, moje, to sam ja birala. Iako ne znam, me opljačkaju, ja sam to birala. Iako ne znam šta da mi se desi, ja sam to birala. Ali ja sam, brate, slobodna. Ja sam slobodna, ako hoću mogu da otputujem negdje Bogu iza nogu na drugi kraj planete i da živim tamo zato što je to, ja volim da živim, nemam pojma, tamo i uživam, eto, to je moj život, tu sam ja našla neki svoj smisao. Ili mogu da odem na planinu, živim na planini, ili mogu da živim, ne znam, u gradu ili šta god, čega god sad, šta god da je u vašem životu, što mi je ono kao neka najveća želja, što je vaš alignment i što je neka vaša vibracija. Tako da, i kao što sam rekla, znači u tim trenucima, to je ultra bolno, ali prosto
Znaš, ono, nema, vidiš da, da nemaš izbora, nema, ne, jednostavno, vreme prolazi, ali niko ti ne dolazi u pomoć, niko se ne javlja, niko, ono, i onda samo, ono, skontaš i kažeš, okej, okay. I onda lepo uzmeš i sam sebe pomogneš, sam sebe oslobodiš, sam sebe, ono, kako da kažem, ono, prosvetliš, ne znam kako drugačije da se izrazim. Shvatiš da jednostavno, a to, mislim, to ste sigurno čuli 150.000 puta u životu, samo sami sebi možemo da pomognemo, niko nam drugi ne može, a stvarno je istina, ne može, jednostavno ne može, mislim, ne znam, jednostavno, ne postoji drugi, mislim, možeš tako da, ono, znaš, ono, ideš od situacije do situacije, desi se ovo, desi se ono, život te malo gurne tamo, pa te život malo gurne tamo, pa ne znam ja, a ti uvek se žališ, uvek očekuješ i čekaš nekoga i uvek ti je neko kriv i bla, bla, bla. To je jako onako naporno i dosadno i misle ljudi da je to lakši put, to je u stvari duplo teži put. Mnogo je lakše osjetiti taj inicijalni bol, probeti tu svoju čauru, osjetiti taj bol, ono, i blam, i sramotu, i ono, neizvesnost. Ali posle, to toliko sraste u tebe ta sloboda, da ti ovo izgleda smiješno kako si se nekad ponašao. Da prosto ne možeš da zamisliš da, da si tako ikad živio i da ušte, ju, znaš ono. Bukvalno je tako. Ove, jer taj život jednostavno nije vredan toga. Nije vredan toga. Mislim da sve te, svaki put, mislim da nije potrebna poplava i nije potrebna neka ta katastrofa u životu, ne znam, tako neka, nešto tako veliko i katastrofalno, da ti se desi da bi ono kao burstingovo, da bi izašao iz te čaure. Ne mora. Svaki trenutak, ovaj sad trenutak, može biti taj trenutak kada ćeš da kažeš, e, znaš šta, dosta je bilo. Dosta je bilo. Idem sad, znači, ono, da bacim sve ovo, sve ove stare stvari, sve ova sranja i uverenja, idem sve to da bacim u smeće i uopšte neću da se okrećem. Sada je moment kada stvaram ponovo svoju priču, svoju ličnost, znači reinventingujem sebe. Ponovo izmišljam svoj život i krojim ga po svojoj meri, onako kako ja volim. I šta god da se dešava u mom životu, prvo se gazda pita. Prvo se gazda pita, hej, jer hoćeš ti to, jer ti prija, jer ti se sviđa, jer ti lepo. Ja kažem i onda tako bude. Ne pita se niko drugi, ja. E, to je pravi život. To je prava stvar, to je prava sloboda, to je ono, tad se osjećaš stvarno, ono, da si pravi čovjek i da si, ono, ta odgovornost ima svoju težinu, jeste, ali zato ima beskreno lepu nagradu, beskreno lepu nagradu. Ovi. A ja lično smatram da to možemo, znači, iz svakog momenta da, ono, isplivamo i da, ono, kao, prosto kažemo o sebi, ok, danas je novi dan, okrećem novi list, želim to, to i to, snažna sam, moćna sam, mogu i makar išla kroz tri glava, kroz tri zida, ali bar znam da su to zidovi koje sam ja izbirala. Ja lično procenila da su dobri i idem tuda. E. Tako da, ovaj, čovjek koji hoće da bude žrtva, hoće, ti tu ne možeš ništa, taj će biti žrtva, ti možda trubiš do sutra. Ali čovjek koji je žrtva i koji osjeća da mu je već puno očin toga da bude žrtva, će da promeni stvari. U bilo kom trenutku. I svaki taj novi, neko je baš pitao, mislim na Facebooku ili ne znam, negdje sam pročitala da je neko pitao šta za taj neki novi početak i šta znam, kako da se postavimo, kako da, ono, budemo dovoljno hrabri i to. Pazi, dovoljno ti je samo to saznanje da ono kao, okej, okay, novi početak možda jeste scary, možda jeste strašan, možda jeste ono kao, joj, šta će biti, neizvesno, nikad to nisam probala, nikad, šta može sve da se desi, majko mila, 1, 2, 3, 5 hiljada loših stvari, ono najgori scenarij, ono scene iz filma, iz vesti, iz koje kuda šta ste čuli. I sve to znam da je ono kao, te zastraši, prosto te onako zakoči, šta ja znam. Ali samo se okreneš na ovu stranu šta se trenutno nalazi oko tebe i kažeš, e, znači, rizik je vredan. Rizik je vredan.
jer jednostavno ne može mi biti gore nego sad. Koliko sam sad zarobljena i koliko mi sad ono hiljadu stvari ide na žice i smeta i guši i ne mogu da živim i osjećam se kao da sam u jednoj kocki, ono bez prozora. Ono jednostavno odričem se svega toga, idem na rizik, šta god da se desi, bar će biti ono bolje od ovoga. Eto. A naravno sve to inkorporiraš sa pozitivnim stavom, pozitivnim afirmacijama, pozitivnim iščekivanjem, saznanjem i svešću o tome da ti zaslužuješ najbolje, da si dovoljno dobra, da je sve u redu, da pratiš svoje snove, da pratiš svoje, da održiš fokus na pozitivno. To je ono što je najbitnije. I kada inkorporiraš to i ono prosto se upustiš u tu novu avanturu, prosto otkriješ ponovo sebe. Otkriješ ponovo sebe, otkriješ novu stranu sebe i shvatiš koliko si moćna i koliko si jaka i koliko ono, stvarno nema potrebe da sakatiš svoju inteligenciju i da zavisiš od bilo koga, države, ovih, onih, šta god. Tako da, eto, mislim da je ovo sad već baš predugačak video. Ne znam, poslednji videi su mi baš dugački, ono, opet sam se, moram da se malo... Ali, to je tako trenutak i go with the flow. Znači, neću se nedelju. Ljubim vas puno. Želim vam, znači svima vama koji ste pred jednim novim početkom ili želite nešto novo, znači želim vam svima jedan što bezbolniji put ka tome. Prosto mora malo da boli, ali to je super zato što se menjamo, zato što kontrastujemo i zato što postajemo mnogo, mnogo jači. Verujte mi. Znači, izdržite to i samo uvek ostajte fokusirani na onom pozitivnom. Na onome šta želite i ono najpozitivniji razvoj događaja koji možete smisliti u svojoj glavi. I ako se možda ne desi tako, ako imate preveliki otpor i stvari odmah ne idu glatko, znači samo ostanite, znači fokusirani, ostanite fokusirani, ne primajte to lično. Zato što je to posljedica razmišljanja negativnog iz prošlosti. Vi prosto ne mogu odmah stvari da se promene. Tako da dajte tome vremena, ali odlučite, znači odluku postavite odmah sad, evo u ovom trenutku, uzmite papir i olovku, napišite neke stvari ako je to vaš fazon ili sedite malo u tišini, razmislite o stvarima i prosto krenite da delate u harmoniji sa sobom. Ljubim vas puno, vidimo se. Ćao!